Igor Čavečko je Republika Makedonije. Kako vidite na bugarsku blokadu za Makedoniju, da li to isto može da radi Hrvatska, Srbija ili recimo opet Bugarska? A uvek će nekog negde nešto da smisli. Mi mnogo volimo makedonski narod, poštujemo državu Severnu Makedoniju. Da budem iskren, ništa ne tražimo, ništa nam nije potrebno, samo da čuvamo naše prijateljstvo i ono što sam ja danas rekao, izvinjavam se, to je važna stvar, što želim i vama ovde iz Skoplja da kažem, ali i našim predstavnicima u Beogradu. Ja sam rekao da mislim da je važno za nas da mi iz regiona budemo bliži jedni drugima, da mi svoje odnose razvijamo, da mi skraćujemo procedure između nas, da mi obezbedimo slobodan protok roba, ljudi, kapitala i usluga, da mi budemo ti koji ćemo svojom stopom rasta, koja će da bude viša nego što je evropska u narednih 10 i narednih 15 godina. Pogledajte dugoročne prognoze i MMF-a i Svetske banke. Mi ćemo drastično da smanjujemo razliku u odnosu na zapadnu Evropu. Dakle, da mi moramo sebe da predstavimo kao jedinstven blok koliko god je to moguće uprko svim našim razlikama i da tako istupamo pred Evropskom unijom. Nadam se da će to nailaziti na sve plodnije tle i na Zapadnom Balkanu, a ja sam bezbroj puta na svim forumima uvek govorio o tome da Republika Srbija priznaje i makedonski jezik, i teritoriju Severne Makedonije, i crkvu, i nikakav problem nemamo i nastavit ćemo da vodimo takvu politiku. Živjeli. Hvala svima na svemu, ajde doviđenja.